Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas ćemo da mesimo nešto jako lepo. Idu nam praznici, pa verujem da će ovo da posluži na vašem stolu kao dekorativno i nešto što je ukusno, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Sipat ću u vanglu 400 ml mlakog mleka, stavit ću 8 g suvog kvasca ili možete da stavite 20 g svežeg i jednu kašičicu šećera. Ovde ću da dodam kašiku 2 brašna i pustit ćemo kvasac da se aktivira. Nadošli kvasac stavit ću 5 kašika ulja, 2 cela jaja i jedno belance, a žumance nam treba za kasnije za premazivanje. I jedno belance. Dodat ću brašno i jednu kašičicu soli. I sad ću lepo ručno da zamesim testo. Umesimo dobro testo i ostavimo na pola sata da malo nadođe, a onda ćemo da radimo dalje. Jako jedna lepa pogača, dekorativna, a tako jednostavna za rad, vidjet ćete. Ali jedna od najljepših pogača. Evo, testo je gotovo. Malo je tvrđe nego inače, ali i dalje ima neku mekoću, znači nije baš tvrdo. Stavit ću da naraste pola sata, a onda ćemo da radimo dalje. Posle 30 minuta, evo kako testo lepo izgleda. Lepo je nadošlo. Spremila sam ovde tepsiju od 33 cm, može 35 jer treba nam veća. Jedan papir. Od ovog testa ćemo da sklonimo jednu lopticu, samo jednu, ovako, jednu malu, koja nam treba posle za ukrašavanje. Sklonimo je sa strane. A ovo sve ostalo testo, ništa ne premešujemo, već samo ovako rastanjimo. Može malo i oklagiju, u krug lepo i preneću je na papir. Znači, rastanjimo je onoliko koliko nam je tepsija velika, tanko, u krug fino i tako ćemo da je stavimo u tepsiju. Tako je jednostavno za rad kao što vidite, a vidjet ćete na kraj kako je to lepo i kako to lepo izgleda. Dodatno je razvučemo do ivice. Sad kad je ovako lepo izravnamo tepsiju, potrebno nam je ili neka čaša ili ovako kalup, okrugli. Ja ću da uzmem ovu dimenziju. Može kao neka čaša ili neka šoljica, nebitno je. Samo je bitno da izvučemo 3 kruga. Ovako otprilike. Evo ovako. Sklonimo tepsiju sa strane. Od one jedne, od veće loptice, lepo podelimo da dobijemo 4 iste. Jer su nam 4 male potrebne sad. I sad jednu po jednu razvučemo. Kao jedan mali plitak tanjer. Ovako. Ovdje imam jednu malu kockicu putara, može i obično ulje. I premažemo. Čisto malo samo. Sklonimo i tako razvučemo i sljedeću. Prebacimo preko ove korice male. I isto to uradim i sa ove 2 loptice. Dodatno malo razvučemo ove koje smo spojili i sečemo da dobijemo 8 truglića. Svaki truglić po sredini rasečemo. I sad normalno pravimo one latice. Znači ovaj ćošak provučemo ispod da napravimo ove male kao cvjetiće, latice koje se prave za pogače. To je, ovako treba da izgleda. I to isto ponovimo i sa drugom korom, jer nam trebaju 15 ovih latica. Dobit ćemo 16, ali ta 16 nam treba za još nešto što ću da vam pokažem posle. Znači imamo 8 i sad ćemo da dobijemo ovde još 8. Evo sad ove latice ovako treba da izgledaju. Znači pravimo kao jedan cvet, stavljamo ovako da se ne dodiruju i stavljamo 5 u ovu jednu rupicu.
A ovde sredina, to je ona jedna što nam je ostala, napravit ćemo male kuglice koje ćemo da stavimo unutra. Evo, napravila sam 3 kuglice od onog jednog malog dela što nam je ostalo i to ide ovde u sredinu. Evo, pogledajte kako onda sad lepo izgleda. Sad je pustimo 10 minuta da naraste, a onda ću da umutim jedno žumance koje smo sklonili na početku i premazat ću je celu. Mažemo samo pogaču, znači cvetove ćemo kasnije. Reru sam već uključila na 180 stepeni i pogaču pečemo 30 minuta. Na latice ne stavljamo susam, već samo okolo. Stavila sam susam i na ove male kuglice, a sad bilo bi poželjno ovako da stavimo ovaj crni susam samo okolo. Vidjeli ste kako je jednostavno, koliko je to zanimljivo, a stvarno može svako da je napravi. Ja želim baš da bude sve na svom mestu. Evo kako ona izgleda. Sad može da se peče, već je lepo narasla. Znači 30 minuta na 180 stepeni. Evo, pogledajte pogača kako lepo izgleda. Gotova je. Tačno 30 minuta se pekla. Jako je lepa i dekorativna, verujte, ja nadam se da će i vama da se sviđa. Samo malo da se prohladi, a onda ćemo da izvadimo iz tepsije. Pogača kao duša, a morate da priznate da je stvarno lepa, primamljiva za oko, a sad ćemo da vidimo, da vam pokažem kakvog je ukus. Jednostavno je za rad, kao što ste vidjeli, stvarno može svako da je napravi. Volim je zato što je ovako tanka, znači prava pogača, ali eto malo na moderan način. Nije kao ona tradicionalna, obična, kao što bi sad bila bez ovih cvetova, ali stvarno ovo morate da priznate da je prelepo. Žao mi je da je lomim, ali evo sad ćemo ovde. Testo kao testo, to nema greške, znači to je nešto. Evo kako je to lepo. Mekana je kao sunđer, stvarno, a ukus već znam kakva je. Evo kako ona rupičasta unutra, kao duša. Prava pogača. Ali verujem da će da krasi vaš sto za vreme praznika. Ja mislim da ćete oduševiti vaše goste i vašu porodicu. To bi bilo za danas. Nadam se da je ovo još jedna predivna ideja kako možete ukrasiti vašu trpezu. Idu nam praznici sada. I eto, Aurora nudi još jednu predivnu pogaču za vas. Pišite mi u komentarima. Hvala vam na velikoj podršci i na predivnim rečima i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.